blagoslovi hlebova i vino duhom tvojim svetim. Amin. U slavu i u čast svetih besrebrenika i vračeva Kozme i Damjana prinosimo ti god. Amin. Ajmo, malo priđite, može da okrećemo više. Slava tebi je Hriste Bože, apostolom, pohvalom, mučenikom radovanije, bostokim jajemu, je posredi nas. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Hvala koji uspeli da uradimo. Da... Bođe uzeli za dan vaše usnove da proslavljate, a eto Kozme dana. Bili su vaše kolege, vaši lekari, pomagali su ljudima, želim da i oni pomognu vama i vi narodu živi bili i sretni bili na mnoge godine. Uspjeli smo da završimo projekat, centralni projekat rekonstrukcije našeg objekta, dakle blok C, iz koga smo i jedan deo već uspjeli da uradimo, dakle fazu 1. Da produžimo centralno stepenište do drugog sprata i da rekonstruišemo i nabavimo novi bolnički lift koji nam omogućava da transportujemo pacijente u kolicima, odnosno u krevetu u ležećem položaju. To je nešto što smo uradili unutar ove ustanove veliko u ovom prethodnom periodu, a ono na što smo posebno ponosni to je da smo uspeli da završimo rekonstrukciju paviljona Knjaz Miloš i da očekujemo da u narednom periodu, da do kraja meseca, počne sa radom ovaj objekat u punom smislu te reči, dakle da ga pružimo svim našim banjskim gostima i svim našim pacijentima i korisnicima na uslugu u saradnji sa turističkom organizacijom grada ćemo pustiti mesto gde će se nalaziti sve mineralne vode iz parka Bukovičke banje na korišćenje našim gostima i omogućiti da čuju priču o Bukovičkoj banji, o onome šta su naši potencijali, a ujedno i da nabave nešto od suvenira što krasi našu banju. Planova normalno ima mnogo, smatramo da ćemo uspeti da nastavimo rekonstrukciju centralnog dela u toku ove godine, da ćemo do sledeće slave već imati jedan deo rekonstruisan, nastavit ćemo sa edukacijom svih naših zaposlenih, nastavit ćemo sa usavršavanjem i time uspostaviti sve bolje uslove za pružanje usluga svim našim korisnicima i u narednom periodu. Nadam se da će ova ustanova i u budućem periodu, odnosno svi ćemo se truditi da i u budućem periodu bude uspešna kao i do sad i da bude stabilna u poslovanju i u pružanju svih naših zdravstvenih usluga. Stoga još jednom se zahvaljujem svima vama što ste došli i pozdrav svima.